Ne smije nam ni u nado što kaže, ja vjerujem narodu 100%, uvijek ti to dobro znaš da sam ja... I na kraju dođe uvijek da, na to. Uvijek dođe na to, uvijek kažem, ovdje što se neki sačupaju. Da, ona da nije stale, da je na primjer, da je malo, ali ne možeš slagati, ona na što je posvjesno, kaže Ivan, on ima to posvjesti, ona se bojala da to ne kaže, upravo to je rekla, to je cijela priča. To kad se nečega bojiš, to te upravo stigne. Ovaj, da je malo inteligentnija, i da, na primjer, da je htjela da mulja, da se izvuče, mogla se izvući lagano. Da kaže, ja te volim gledati, slušati kad pričaš i lažiš, molim me kaži šta god hoće. Ona je upravo kad rekla, skrepila što je rekla, onda je tu stala, to je pokopalo. Da. Znači, to je ta priča. I onda rekla, ja te poznajem, znači htjela je da izrazi svoju emociju prema njemu. Da je rekla, ja sam te volila, pomožem, ali to je sadašnje vrijeme, ja sam te, plus sam rekla, davno prošlo vrijeme, to je bilo, ali ovo je sadašnje, ona je rekla, ja te volim. Dovoljno, nema ništa tu, ona je meni draga sve, nema tu, dalje ići odavde nema. Jednostavno ona ne može da pobjegne od toga, to nju proganja, upravo to govori, to nju proganja. Ona je išla iz veze u vezu, to i košta, ne možeš ti zaboraviti neke stvari, ne možeš. Pogotovo kad je neko tu, tako to je jasno ko dan. Ona je pokušavala da bježi od toga, ja sam upravo insistirao da dođe do tog razgovora, jer on što zna šta bi jedni drugo rekli. Ne znači da će oni biti zajedno, ali ovo je nešto što znači da još nisu stvari ovdje čiste, nisu kao se kaže, raskrčene, oni svi dalje tu u nekoj priči, on isto se pravda koliko je puta zvao poziva, koliko i ovoga, koliko onoga. Če si čuo, kaže, ali to je bilo nakon tvoje, kad si ti ušlo u vezu. E mi sad ovdje možda da vjerujemo, neko nema i loboma ili nikome, to je na nama. Ali ono što smo vidjeli u ovome klipu se vidi se i tekako da je to razgovor kao su oni uživali u tom razgovoru broj jedan koji je trajao toliko koliko je trajao i tu je sve rečeno. Samo slijepom od očiju nije jasno ovdje, meni ovdje je jasno sve kao dan. Rekla ono što osjeća, sada koliko ga voli to samo ona zna, zašto ga voli to samo ona zna, ne treba nikom da se pravda. Da li će biti sa njim, neće, ali neke stvari su jasne. Miće, zašto gledalci misle da će oni da se, da je pitanje dana kada će da se pomiriti? Misle zato što vide neke stvari što mi ovdje ne vidimo. Upravo to gledalci vide. To je vrednost gledalca što vide, vide ono što mi ne vidimo. Zato smo ovdje mi nekada u velikoj zabludi. Zato mi se ovdje i svađamo, zato mi ovdje za nekoga i navijamo, za nekoga protiv, to je upravo naše. Ali gledalci vide sve. I ako neko insistira 6-7 mjeseci da dođe do razgovora, pa onda je jasno čemu se ovdje radi. Niko nije lud da kaže razgovor. I niko ne može, upravo sam ja nenadno više puta govorio, ništa neće spriječiti ako obustavi taj razgovor. Ništa spriječiti neće. Ništa. Evo, dokazano da je poslije 3 mjeseca, kad je, im 4, kad je bilo zagovarno za razgovor, da je bila svadba i da se desilo upravo sad ono što gleda sumnja. Znači, 4 mjeseca se ništa nije izmijenilo. Šta se desilo? Ono upravo, razgovor. Razgovor ste rekli vi ono što upravo što je bila sumnja gledala. Da, ja sam rekla, smo pričali o svemu i da smo ulazili duboko u teme, nismo bili samo odgovori pitanja, to sam odmah i rekla. Vidjelo se da su jedva dočekali priliku da mogu da popričaju, da su ostali dužni jedno drugom svašto da kažu. Ja i govorim to. Ali to ne znači da se volimo, da se mi... Pa ne, ti si rekla se volite. Ja to nisam izjavila, iz mojih usta to nije izašlo. Kada sa nekim raskineš vezu, ti mu uoči sve saspeti, kao onda si čista i on tebe. Ovdje se to kod vas nije desilo, zato govorio, jer ste ostali dužni mnogo toga da kaže... Pa evo, desilo se. E, upiši, šta sad ovo govori? Da... Desilo se suprotno onoga što treba, možete da gotereš u pitku, Andru, vi ste kao... Vidi se kad se nešto radi radi reda, vidi se kad se nešto radi, kad vama mrsko, da, kad mrsko podgovorite na pitanje, ja znam tačno, a kamo li gledalci, šta radite radi reda, šta je iskreno? Bilo je bitno da se razjasni sve. Jednu stvar, ona može sebi da stavi percepciju i svog nekog gleda je to tako, ne. Ovo što ste vi vas dvoje rekli u razgovoru i što je viđeno, to je to. Vi možete se ovdje pravdate 500 godina. Miđo, koji reality, koja igra istine nekog možda natera na ovakve face, na ovakva ponašanja, na ovakva smeškanja, na njegovo crvenilo i na ove odgovore? I suština je što su tamo pričali sve istine, a ovdje se to opet sad nešto omota u oblandi i nekada se misli. Mislim da jednostavno ono što nije rješeno onako kako treba da je rješeno, upravo se vama to i desilo, niti njemu svejedno, niti tebi svejedno. Jednostavno, jedno drugo držite u nekoj poziciji, niko neće da popusti, ti se sve pravaš, on se pravda sebi. Ne te se ono kaže, ti ga ne te se ovdje priča, da ti pričam, međutim, ovo je neka stvar koja je, neko ne rekao, boli me kurac i izašao bi sebe, dajem primjer nekom. Miće, oni nisu zaklopili, oni nisu imali pauzu. Ali imali ste opravdanje kao igra istine podmoran pa kao moran da kažeš što mislim. Ja sam žela već kad sam otišla se sve razjasni šta je bilo pre, šta je bilo. Evo je pravo,
ovde. Evo, sad ste rekao. Upravo ste se razjasnili. Evo, to je kad je već igra istina, onda pričam. Bravo, ali ako ti je razjasnio Miona za Vanju i rekao delom za Vanju, zašto si ulazila u svaki najsitniji detalj da ti ispriča? Zanimalo me da ste imali neke dogovore za ovde i zbog šta dalje ona njemu nešto priča. Sve sam koliko su se čuli, kako su... Ok, čuo si se šta hoće. Sad će nam Miona da upakuje to da ona pitala je bolje zbog ša, a ne zbog sebe. Pa ide i jebno. Pa Mićo, pokaže, nisam imao ništa, ona se smeje. Što se smeje, podrugljivo? Sad nam Miona pokuša da upakuje priča da ona pitala njega za Vanju zbog ša, ne. Ti si pitala njega za Vanju zbog tebe, njega ne zbog ša. Miona zna da me Vanja ne zanima. Mene zanimalo. Da, ali zbog tebe, ne zbog ša. Ša, ali zbog njega, jer i on i ja smo mislili da su oni nešto imali, da su dogovarali. Jel ti je delovalo da pita zbog tebe ili zbog Stanislava? On nema rasta braka sa Vanjom, ima šta zbog mene. Što se smijala kad je on govorio ne samo i... I ovako gledao. Zato što nisam verovala. Znaš ti koliko si ti puta nasmijala? Na tačno rečenice koje imaju veze sa njegovim ljubavnim životom. Jel ovo ima veze sa Ša ili sa njim kad on laže? Kako god što... Sad ću reći. Šta? Na početku kada smo pričali o Vanji, o Ša, o tim svim stvarima i kada je stiglo ono za njegov rođendan, Ša mi je rekao, a plavi medvedić, oni imaju neki dogovor, možda ovo ono. Ja sam htjela to da ispitam, da li su imali dogovore, šta je ona njemu meni pričala, šta je pričala Nenadu i za suđenje, šta je bilo, sve me to zanimalo. Jer se o tome pričalo, ovdje htjela sam već da znam iz prve ruke od njega lično da ga pitam da li je ovdje lago ili nije lago kada je imao kao neke dogovore, čuli se ovo, ona ne se njemu javila sve. A šta to menja i da je bio Hvala, Miljana, dobroveče, ajde da čujem tvoj komentar na ovaj klip, imamo priznanje, Miljana je negirala da je rekla, da je krenula da govori, da ga voli, da si spalila. Dobroveče Ivana, poštovanim gledacima, dobroveče tebi, pošto se tiče ovoga jasno, kristalno, da je neko drugi u pitanju, ljudi bi skočili, ja ne znam šta je s ovim ljudima ovde, vidi se gestikulacija lica i govora tela i njeno ponašanje, rečenica ja te vo, i onda ja te najbolje poznam, odmah koja je usledila posle toga, kristalno je jasno da ona njega voli i dalje. Da je prodavačica ljubavi Nenadu Aleksiću Ša, da ispod prekrivača mu priča jedno, ovde radi drugo, da prodavačica ljubavi jer te ne voli, jer te ne voli, voli njega. Tako da, apsolutno, svi su blagi prema njoj, da je neko drugi radio ovakve stvari kakve radi ona, prvenstveno flagrantije, neiskrena, bez obzira što je ona meni draga kao osoba. Ali u ovom odnosu je flagrant, neiskrena prema Ša, onda zbog čega Ša ima ludačke reakcije. On je budala što je, ne kaže što prvi put kada je vidio neke stvari, on je inteligentan. Nema socijalnu inteligenciju, ali inteligentan je čovek. Da je rekao mrš u pičku materinu, da je promenio krevet i da ga apsolutno više ne interesuje. Vidi se da igra reality sa njim, da je radi reality, da je radi prva tema, da je bitno da bude u centru pažnje. Ona će, za Ša vidjet ćete ju narod pita kako će se prati. Ona smatra da je i loša reklama dobra reklama. Ovo što Nenad ima ishitrene reakcije, da je neko drugi u pitanju, da je sa Lakićem ušla u bilo kakav ljubavni odnos. Tiho ljudi! Ja mislim da je tipovala Ša, zato što je znala kako se ponaša u prethodnim odnosima i sa Tarom. Ja se sećam prošle godine emisije na redu gde se Ša pljuvala 45 minuta. Ti se ne sećaš što je rečeno ovde za stolom? Ne. To je bila priča, tačno znam kada se to dešavalo, ja sam tada dolazila u emisiju. Ti si bila u emisiji pre ili posle mene. Nisam bila prošle godine uopšte na redu. Bila si posle Zadruge 4 ili tokom Zadruge 4, jesi ti komentarisala? Ne, nisam ja bila. Ja se tačno sećam jer ja njega nisam upoznala. Znala je ona odlično kakav je Ša gledala. Tiho, ljudi! Znala je ona odlično kakav je Ša, kakve reakcije ima, kako se ponaša kada ga neko pravi budalom, što nije opravdanje za Ša, naravno. Svi mu se smeju. I smatru ga hodajućim blanom, zato što sebi to dozvoljava sa 44 godine. Ali ne znam kako nije svestan kada vidi klip. Dobro, on će i ovo da oprosti, što kaže Stanislav, on će sve da oprosti. U 6 sati oni sede, ona će njega da ubedi da to nije želela da kaže, da ona u stvari voli zapravo njega. Nema što da ubeđem. Videli smo njene reakcije kada je došla ovde za stolom. Ne, ja ne volim. U smislu da je pokazao na neki način da hoće da se pomiri sa njom ovde u realitiju, on je spasio sramote i smatram da je Stanislav spašava. Sad najbolje trpaj tako. Jer je ostalo malo do kraja, mogu sad da pričam?
Naravno. Stanislava spašava jer je ostao malo do kraja realitija, da se ne obruka da ne uđe u bilo kakav odnos sa njim, jer onda bi ispala najveći fulirant, najveća smeće koja je 7 meseci prodaje ljubav i laža ovog čoveka. Stanislava spašava toga, oni dvoje će biti napolju zajedno, šta će biti predmet jebena stranka, kako ja kažem, u celokupnom tom odnosu, odlično se vidi, ja ne znam zašto ovi ljudi ćute, ja te volim. Zamisli neka druga devojka da je ovo rekla. Najbolje, naravno, nego mora bogougodna Miona, što bi rekla Kačavenda, bogougodna Miona, Pinkova zvezda, fina, poštena, naravno da nije ni fino ni pošteno igrati sa nečim emocijama, sve vreme igra reality sa Ša, on je svestan toga, šta traži dalje sa njom nije mi jasno, onda će u narod pita da bude, naravno svi će podržati nju, jer vide kakve Ša ima reakcije, može da izmisli da kaže, roditelji su meni prioritet, ja ne želim apsolutno, videli ste kako se on ponaša, ja to ne želim da trpim, ljubomoran je pozitivan i da se izvuče iz svega toga, inače da je Ša ne bi bilo, da je Ša nije bilo, šetala bi sanali po koji krug, jer se i tu uhvatila prve teme, jer su tada Janjuš, evo, da napravimo perspektivu realitija, Janjuš i Anali bili glavna tema, počela je da se druži s Anali, da šeta sa njom, da bi bilo u nekom klipu, onda posle nije imala šta, uhvatila se za Ša, znači klasična reality igra sa njim, i to će se ustanoviti i videti ubrzo, evo, reality se završava, svi računamo sledeće nedelje, on je tamo nedelje otići će, probat će, reći će, pa znate kako ljudi, on je naporan, svi će je podržati, jer se on ovde ponašao nenormalno. Ima ona pravo da bude s kim želi, ali samo da bude iskrena pred nama, jer svi vide samo jedno. Ja ne mogu da kažem da lažem da volim nekoga koga ne volim, stvarno. Ljudi su videli namrno, ja sam mislila da je titula zbog Stanislava, zato što se ne razume šta priča. Ceo razgovor, oba dana u hotelu, postoje svuda na mrežama gde su titlovari i njihovi fanovi. To su ljudi bili organizovani, kao kažem, za evropsko prvenstvo, ponovo Billboard ima večeras, gledate u 9, to je bio hotel. Sluta šta u nervnom rastrojstvu, ludi. Ona ustaje da komentariše, ja mislim, neki, ne znam ja, koji odnos. Znači ovde se kristalno jasno vidi da samo zaluđuje ovog čoveka i da ga izluđuje, a on je budala što radi to i što sebi dozvoljava neke stvari, a ne znam ko nije video, a ko je slep, čuje, ja te volim. Dobro. Ša, jasno je da ona sad pred kraj ne može tebe da...